Vanessa, kaži čao. Čao. Kakve to rolere imaš? Kakve su ovo, kakve su ovo rolere? Znaš ti to voziti? Ne. Boga mi, ovo je drugi put da si ih obukla, mi nemamo pojma kako ovo funkcioniše, jel da? Da. Vidi koliko ima. Lešnika ima puno. Da vidim, mama. Ovo ima jako veliku rupu. Pa da. Evo, vidi koliko ovdje ima lešnika. Baci to. Što? Baš lijepo je. Društvo, čao. Da vam se javimo. Posle 7 dana. Šta hoćeš? Ti uopšte ne znaš šta hoćeš. Ovo je katastrofa dan. Ovo je jedan od dana. Je stvarno katastrofa. Kad je dosadno, znači nedelja. Ko voli nedelju? Ja ne. Znači, žive duše nema napolju. Jedino ja i Vanessa. Vreme je idi mi, dođi mi. Tako da, ovaj... Celo prepodne smo unutra. I sad sam joj rekla da se obuče i da idemo malo prošetat. Prvo sam ja htjela biciklu da vozimo, ali ona nije htjela. Nije pokida, nego malo je mali. I ovaj, onda je rekla da će obući ove rolere ili kako se već zove. I da se malo prošetamo. Tako da, ne znam ni gde ćemo, ni šta ćemo. Dener ti je danas zatvoren, danas je nedelja. Šta hoćeš da piješ? Idemo da pijemo, ima tu bunar pa ćeš da piješ. Ima bunar onaj pa ćeš da piješ. Šta je to? Ne znaš šta je bunar? Ha, sad će ti mama pokazati. Šta, Miki? Ovo! Tempo! Da ljudi kad voze auto vide kolikom brzinom voze, znaš? Ne sme se tako brzo. Ne sme se brzo voziti, nikako. Da. Nikako. Evo, ljudi, vidite kako je vreme. Nikako, nikako. Znači, ovo mi je najodvratniji period. Ovo mi je najodvratniji period. Taj prelazni leto jesen. Ovaj, znači nikad ne znaš kako će biti vreme. Sveće. Ubrat. Vidite kako je lijep. Ako ga sad ubereš, onda će da uvene. Šta je to? Bude troken. Ovo mi je sada najgori period, taj prelazni leto jesen. Znači katastrofa. Ovaj, niti imamo volju za išta radit, niti ništa. Šta je? Nema nikog unutra. Šta je? To je kućica od puža. Ne. Idemo dalje. Dođe ti pokažem taj bunar. U ovoj ulici mi živimo. Javi se, Vanessa. Hi. Kako si tako smotana? Nisam smotana. Kad ti se neko javi, što čutiš? Čutim. Pa čutala si. Sad da ti ja nisam rekla da se javiš, ti se ne bi ni javila. Ajde, eno ti tamo bunar. Sad će ti malo naučiš šta je bunar. Dobro, nije ni pravi bunar, ali ajde. Sutra ponedeljak, naravno. Isto najodvratniji dan u nedelji. Evo ti bunar, vidiš. I vidiš, sad će ti mama pokazat nešto. Ovdje gdje stoji ovo, pogledaj ovo. To znači da možeš da piješ tu vodu. Kako? Pa ja sad ne znam kako ćeš. Ne, ne, ovako, pogledaj, ovako staneš ovdje. Ovako, gledaj u mamu, ovako. I onda lakše. Ja hoću da skinu. Pa skini. Ja ih neću nositi. Ko će onda? Ko ti? A mama! Je li ide to? Ne znam.
E tamo idi na onu stranu, drugu. Ne tako, upošćeš mi u vodu. Neću. Aj, dobro. Aj, beži. Ajde, neće, neće. Beži. Pa neće te. Ti šupas. Ajde. Pa i pčelica. I pčelica je žedna, ne samo ti. Pa beži od mene. Aha, ipak kako je mama rekla, jel da? Ne mogu mi tako. Ajde, ti si velika. Evo ga, vidiš. Nemoj staviti usta na to. Ne stavim. Ne, možda ima pčelica unutra pa da te ubode za usta pa neš moći pričat. Ajde. Nećete, nećete, ajde. Ja sam bukla. Dosta. Naravno, ko nosi rolere? Mama. Mama? Molim. Da ti vidiš to. Šta? Ja, vidi koliko ima ovih. Ja. Ja. Patkica ima? Nema. Ja, drži ovo, Miki, mama mora ovo da... Znači koliko ih ima. Kad nas povijaju. Vidite ovo. Sve je puno, sve. Ako ti to otvoriš, ima još puno. Šta ti misliš, Miki? Šta ti misliš? Jao, bežimo da nas ne bocne. Da. Jel da? Da. Jel mama mora nositi? Oh, živote. O, ko to zna karate da igra? E, tu je pre bilo ovaj lešnik, veliko drvo, još jedno, pa su ga isekli. Ja ne znam što su tu stavili. Tu se mi često šetamo. Jel da, Vanessa? Tu se mi često šetamo, kad imamo starog hleba, onda nosimo patkicama. O, eto, danas nismo planirali da tu prolazimo, ali pa nismo ni ponela hleb. O, nema ni veze, nema ni patkica. Patkice. Jel da? Onda patkice brzo dolete pa jedu, jel da hleb? Da. Kako ide? Aha. O je? Aha. Šta si videla? Što? Jao, balon od... balon. Kako si to primetila, čoveče? Od nekog balona, onda si se zapetljao. Da. Reku, šta si sad videla? I ovdje ljudi imaju do tu zgrade, ne, ljudi koji žive mogu da koriste ove baštice.
Da znate da sam ljubomorna na njih i ja bi da koristim, i ja bi da sadim nešto. I ja bi da sadim nešto, ne mora puno, samo malo. Ali ne možemo, nije od nas. Ja ne znam, nije baš neko vreme, ali nije ni hladno. Ne znam što ovi ljudi rade unutra. Bože ti sačuvaj. Niti se druže, niti piju kafu zajedno. Niti se druže, niti piju kafu zajedno, niti posećuju jedno drugoga, niti... Ne znam, niti, znači ništa ne rade. Svi po stanovima, po kućama sede, leže, gledaju TV. Znači, ljudi, ja bi poludela da ja moram tako. Meni je već sad kući bilo dosadno, morala sam bar da se prošetam. Da ti neko kaže, dođi na kafu. Ti ako zoveš nekog, to nema vremena. Ne, mogu, radim sutra, moram se odmoriti. Znači, tolika je ovde, ne mogu ja reći, Švajcarska je lepa i sve to stoji i sve organizovano, piko belo. Ali, brate mili, što se tiče tog kao nekog druženja ili posećivanja, Bože ti sačuvaj. Znači, to meni jako fali. Fali mi taj kontakt sa ljudima. Daj, stođi, sedi, popijemo kafu. Ne da ja... Čemu, ne moraš se čak ni najaviti. Jednostavno, dođi i da se družimo. A ovako, niti smeš otići kod nekoga ako se ne najaviš, niti ništa. Znači, ljudi moji... Katastrofa. E da, društvo, ovo vam je moj biciklo. Nije novi. 5 godina je star. Znači, nisam ga vozila stvarno dugo od kako sam kupila električni trotinet, ali nažalost, obe gume su mi pukle na trotinetu i morala sam pre neki dan da odnesem u radnju da se popravi, a popravak će možda da traje 1 mjesec. Tako da, sada moram biciklo da vozim. Ali dobar je, ko novi je. Super mi je. I brz je, nije ni težak za vozit. Zaumorila. Evo, vidite kako lijep je. I volim tu boju. Prava ženska. Juva se umorila. Ha? Šta si rekla, Miki? Ništa. Ti bi da sedneš, jel da? Možeš zaboraviti. Moram da šetam. Malo šetat. Neću. Možemo. Čekaj. Držim. I evo ga, vozimo se. Ali da nas policija zaustavi. Ovo ne bi smeli da radimo. Da ja nju vozim na pak triggeru. Mislim da bi platili kaznu. Ali pošto i policija ne radi ništa, nema nikoga, onda možemo. Je li tako, Vanessa? Malo škripe, kočnice. Moj isto. Pa nije čudo kad ga dugo nisam vozila. Pa kad se spuštamo dole. Oj! Ja sam se već umorila. Pa naravno, nizi kad sediš. Ja sedim i verglam. Pojete kako je prazna. Žive duše nema. Nikog. Samo ja i moja Vanessa. Malo šetamo, malo vozimo. Ja, izvinite što ćete da čujete ovo škripanje, ali moram. Hajde vidimo će nam tempo našem da meri. Da. Evo ga.
Bio je smajli. Ja sam videla, bio je smajli. Znači, ako je smajli, onda je dobro. Da, ako je crnan i nije smajli, onda nije dobro. Aj, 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 aj. Što je dosadan dan? A, Vanessa? Da. Ajde, pevaj mami. Ko te naučio tako lepo da pevaš? Da. O, pa ona iz Sombora. Da. Aha, u Mnoštoru živi, da. To te opa tako uči lepe pesme, jel da? Aha. Mogu? Daj. Jao, Bože moj. I evo, moja Vanessa i ja smo se vratile kući. Ona jede voće. Ja pijem kaficu. Ista boja kao moj bicikl. Našetale smo se, navozale smo se. I sad polako ćemo da se spremamo za sutrašnji dan, ponedeljak, tako da društvo, čujemo se koji drugi dan, kojom drugom prilikom. Ovo je bio kratki video današnjeg dana. Bilo bi nam drago da nas zapratite, vas ne košta ništa, nama puno znači. Da lajkujete, da komentarišete, da posetite moj homepage. Tako da, drago moje društvo, moja familijo, želim vam lep dan. Uživajte. Bye.